ću da ga podnoke! Zapamti, Mokey! Krokodili su jako opasni, Mokey! Ćao, momie! Šta je to? Ovo je krokodil! To je krokodil, momie! Ali ovo je aligator! Ne, ovo je krokodil! Vi ste ga bili očima slepe! To je aligator! Ja sam krokodil, the baby. Ja sam krokodil. O, ja ga ne znam. Zove policiju! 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 Čo, man? Šta se desilo, man? Oni idu sa krokodilom po daru! Mami, ali ovo je aligator. Da, to je aligator. Ja sam aligator, baby. Ne, ja sam aligator. Bože, ovo je smešno! Ja ću vas razjebati! To je protiv zakona, ja ću vas uhapsiti! Moj satovi, imam posao mnogo, čao! Nekako sam i ja pobedila! Čekaj pa! Ko si ti? Ja sam iz Australije! Boli me dupe! Mama što pičku materinu! Sve ću razjebati! Drži! Ti sam raspasao! Daj pet! Čekaj pet! O kojoj gorili govori?